Veliki pozdrav! Gledate Zemlju čuda na Studiju B. U današnjoj emisiji pogledat ćemo ponudu hotela Prezident na Paliću. Saznaćemo šta sve možete uslikati u selfie muzeju i predstavit ćemo ponudu turističke organizacije Kraljeva. Međutim, to nije sve. Zajedno ćemo prelistati i album sa putovanja muzičara Stefana Zdravkovića, poznatijeg kao Princ od Vranja. Ostanite uz nas i odgledajte čitavu emisiju. Zemlja čuda za vas! Kroz emisiju Zemlja čuda vodit će vas Alisa Jovanović, dugogodišnje TV lice i novinar. Široj publici Studija B postala je poznata sa emisijom Alisa u pet, koja je emitovana nekoliko sezona na našoj televiziji kada je beležila značajan udeo u gledanosti. Alisa Jovanović radila je kao urednik, voditelj i novinar u nekim od naših najznačajnijih medija, a vama je predstavljamo u novom serijalu Zemlja čuda i emisiji koja se bavi turizmom. I vi ste na pravom mestu, dakle, gledate Studio B i nadam se vašu omiljenu emisiju Zemlja čuda. Ovo što sledi jeste razgovor koji će posebno zanimati sve one koji vole dobru fotografiju, koji nekako žive, ako tako možemo da kažemo, na društvenim mrežama. Biće da su to ipak mlađe populacije, mada čini mi se da i stariji polako idu tim pravcem. Naš i vaš gost je Milovan Tomović, koji će predstaviti Selfie muzej, pa da vam poželim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan. Hajde da kažemo, Selfie muzej u Beogradu je nešto što je napravljeno po ugled na muzeje koji u svim velikim metropolama sveta postoje. Negde ste tu pronašli ideju za vaš rad, ali ste i po mnogo čemu specifični. Pa hajde da krenemo od toga gde se nalazite i ko su ljudi koji vas posećuju. Jeste, upravo tako. On se nalazi u centru Balkana, moram stvarno tako da kažem, u glavnom gradu Beogradu. On je jedini selfie muzej u novim prostorima, preko 400 metara kvadratnih, preko 30 raznih instalacija i postavki. Mi smo probali da tu napravimo najbolju kombinaciju koja bi bila dobra, da obuhvatimo najveći spektar ljudi, da bi mogli da se slikaju i muškarci i žene, i deca, i odrasli, i mladi, znači da bude interesantno svim generacijama. Evo, mi smo sad upravo počeli da gledamo te vaše, kako vi to zovete, instalacije. Neko kaže instalacija, neko kaže postavke, a u suštini su različite scene. Možda će to biti najpribližnije ljudi. Gde možete da se fotografišete. Recimo, ako želite da izgledate kao svetska zvezda, onda je ovo ono što treba da posetite. Ovo je jedan od mojih omiljenih, najiskrenije. Baš je volim ovu postavku, baš je dobro. Da kažemo, i to je jako važno, da svi posetioci koji dolaze kod vas ne treba da razmišljaju o tome koliko su poželjni ukoliko dolaze sa svojim kućnim ljubimcima, je li tako? Pa, što se tiče kućnih ljubimaca, preferiramo najviše da budu bar u ruci ili u torbi. Dobro. Da, zbog dece i ljudi se plaše, tako da ne mogu da kažem da je pet friendly, ali slabo i dolaze ljudi, nekad i vide da je gužva, pa prosto ne žele da uđu sa ljubimcem. Tako da, ali naravno, ako neko ima stvarno malu neku životinjicu, da li je mačka ili kuca, da i pitaju da li može da se slika, obično stvarno ljudi znaju, bilo mi je par situacija, dođu na kraju s mene, kažu, možemo mi samo 5 minuta da islikamo macu, nema nikog, jer reko, može, naravno, tako da, u tom slučaju može. Kad ste već pomenuli radno vreme, da kažemo, dakle, još jednom, da pozicioniramo stvari kako treba, nalazite se u galeriji na prvom spratu. Koliko košta ulaznica za selfie muzej? 750 dinara je pojedinačna karta, 500 je za decu, imamo i porodičnu varijantu, ona je 1900 za dvoje odraslih i dvoje dece i grupna karta 2400 za 5 ljudi. Kad kažete grupna karta, tu ja već zamišljam neke ekskurzije koje dolaze kod vas. Ekskurzije, to se već dogovorimo, naravno, pošto dosta škola dolazi, tako da njima naravno izađemo u susret od 50% otprilike i onda napravimo najbolju kombinaciju koja odgovara i njima i nama. Razumem. Koje je radno vreme, prosto da ljudi znaju? Od 10 ujutru do 10 uveče. Svakog dana. Sve jasno. Šta je ovo? Koja je ovo instalacija? Šta ovo treba da predstavlja? Ovo nam je u neonskoj sobi jedan krug. Ja obično tu gledam kao neka svetlost koja izlazi iz glave, kao neke misli bi moglo bi tako da se precizira. I jeste li uspeli da saznate od onih koji su vas već posetili, koji su se fotografisali, koje su najomiljenije instalacije? Gde ljudi najviše vole da se slikaju? Zlatna kada. Aha, to je ono sa onim novčanicama. Novčanicama, da. Imamo i zlatne krune i razne propse. Ona roze zatvor. To definitivno, jer ima kostima i onda bude dobar kontrast i tu je krevet i onda nekako, mislim da se ljudi osjećaju stvarno kao kod kuće kada dođu u muzej. Ja volim što je takva atmosfera tamo. Čekajte, to je dijametralno različito. Znači, ljudi vole da se slikaju kao da su u zatvoru, vole da se slikaju da su ekstremno bogati i vole loptice.
jako, naročito mlađe generacije. Bazen sa lopticama, to je onako baš za razonodu. Dobro, sad ste me naveli na to da moram da vas pitam ko najčešće dolazi kod vas. Pomenuli ste mališane, to je nekako logično, tako? Jeste. Najviše dolaze tinejdžeri, znači to ono, od 10 do 16 godina, 15, naročito ko koristi TikTok i Instagram, jer to su sada mreže koje, bez kojih ne može da se živi, i onda snimaju razne reelsove, TikTokove, i to jako bude zanimljivo, a stvarno je i namenjen u stvari za društvene mreže pre svega. Tako da kažemo da najviše dolaze tinejdžeri. I ovde se prave prava mala umetnička dela koje kasnije plasiramo na društvenim mrežama, jeste, postajemo popularni, dobijemo te čuvene lajkove koji su nam jako važni. Jel vam se dešava da vas ljudi kontaktiraju, da vas taguju, kako se to popularno kaže, kada postave slike? Da, taguju i lokaciju i naš profil, što je nama jako bitno da širimo krug ljudi, da što više ljudi vide da mogu da dođu da se stikaju negde. Naprimjer, evo, ovo je naopaka soba, ona je malo ovako iluzija, fenomenalno je, ta slika se obično okrene i sada tu ljudi najviše, mislim, izgube vremena, zato što tu može da se skoči i onda izgledate kao da lebdite u sobi. Aha, tu treba zapravo pronaći koja je pozicija potrebna i pozu napraviti da biste dobili kvalitetnu sliku, je li tako? Da. Jasno. Što se tiče rođendana, rekli ste mi da je moguće da neko ko želi da u vašem ambijentu proslavi rođendan, da je to izvodljivo. Jeste. I šta to podrazumeva? Šta on dobija? Samo trebaju da nas pozovu, da se dogovorimo za termin, da vidimo uzrast otprilike, jer obično je više za, kažemo, od nekih 8 do 12 godina, to je najviše dolaze, i dobijaju interaktivni program sa devojkama koje rade rođendan, poklone, naravno, uvek ima i balona i flajera, mogu da donesu svoje piće, hranu, šta god, i stvarno bude dobro, za sada smo imali baš dobra iskustva. Osim toga, vi imate i neka druga dešavanja, rekli ste mi da imate nekada neke radionice, nešto, hajde jeste, nešto jeste, od sada svakog meseca će biti nedeljom edukativni program za decu, gde deca mogu da uče sa devojkama razne stvari šta ih zanima, baš je interesantno, zato što uz tu ulaznicu dobiješ još nešto i imamo maskote isto za decu, to je baš bio dobar odziv, tako da smo odlučili da to produžimo što više i stalno pokušamo da menjamo i da dajemo ljudima ono što traže, zaista. Razumem. Jeste li imali prilike da posetite jedan ovakav muzej negde u svetu? Vi već radite na toj poziciji na kojoj jeste nekih 2 godine. Da. Ako već niste mogli da odete, da li ste komunicirali sa nekim ko radi isti posao? Pa jesmo, ali tamo je totalno nekako drugačije. Moram priznati, imam i prijatelji koji su bili na istoku i nekako su mi rekli da nije to. Najiskrenije, ne bi da se hvalimo, ali... Znači da ste bolji? Pa da. Aha, odlično, pa dobro. Živimo u vremenu kada je, čini mi se, najpopularnija fotografija ta selfie. Jeste. I nekako ima ljudi koji još uvijek i pored toga što je neoboriva njena popularnost, kažu, ma daj, to samo rade narcisi. Šta vi kažete na to? Da li ovde u ovakav muzej dolaze samo ljudi koji su narcisoidne prirode pa žele da se na taj način pokažu i da se fotografišu u specifičnim okolnostima ili samo zabava u pitanju? Moram da odvojim, znači radnim danima definitivno ljudi dolaze jer vole da se baš slikaju. Tad je baš, ja najviše volim tada da radim, najviše dolaze moji godina, ljudi s kojima, ja ih teram nekada da se slikaju, da se opuste, a vikendom definitivno, ono, to je zabava. To je ludnica. Tu je verovatno onda i više ljudi. Mnogo ljudi, mnogo dece u bazenu, maskote su tu, baš onako, baš interesantno bude. Dobro, kad se kaže selfie, onda se obično misli na to da čovek sam sebe slika, fotografiše, je li tako? Da li vam se dešavalo da nekada ljudi vas zamole da ih fotografišete vi? Jeste, ja se iskreno stvarno i sam ponudim kada vidim da neko baš uživa i da onako došao pun energije i spreman. Dobro, nije lako ni pronaći kvalitetnu pozu. Vi već znate gde, kod koje instalacije, na koji način treba stajati da biste dobili pravi efekat, je li tako? Jeste. Evo recimo ovo, kada dođete do te instalacije, izgleda jednostavno, ali pitanje je da li biste se setili da upravo ovako sednete i da na taj način se fotografišete, da ne postoji već neko ko vam kaže, e pa možda možeš da uradiš ovo. Mada sam primetila kada sam bila kod vas da postoji i onaj monitor na kome se vrti filmić koji pokazuje kako možete zauzeti pozu. Da, to smo stavili čisto da damo neke sugestije kako, šta, gde. Da. I evo za kraj samo pitanje, vi tu već imate sigurno neku realniju sliku od mene, selfie ne
samo da je očarao ovu mlađu populaciju koja nekako, kao što smo rekli, živi na društvenim mrežama i gde im je jako važno i koliko imaju lajkova i koliko su popularni i tako dalje. Naravno, nešto starije generacije koji idu u korak sa vremenom, pa i oni postaju digitalni fanovi digitalne fotografije, idu u tom pravcu. Da li prihvataju, recimo, bake i deke da učestvuju u ovako nečem? Pa dolaze, jer muzej je koncipiran za sve generacije i dolaze dosta stariji ljudi, naročito stranci, i baš budu očarani. Najviše volim kad vidim stariji bračni par koji dođu i slikaju se, jednom su bili jedni za godišnicu braka su došli tu i ja sam stvarno morao da ih slikam, prelepo. Tako da mislim da su se ljudi, da su ljudi prihvatili to kao normalnu stvar, jednostavno da imaju neku uspomenu. Dobro, hvala vam puno što ste bili naš gost za sam kraj. Mislim da ste pripremili određene poklone za gledalce naše emisije. Jesmo, svako ko se javi, prvi 5 gledalca, imaju po 2 free karte od nas. Tako da, eto, neka se jave i dobrodošli su. Javite se na broj telefona Studija B koji će biti ispisana na ekranu, to je jako važno. Dakle, brojevi telefona koje vidite na ekranu su brojevi koje treba pozvati kako biste dobili ulaznice za Selfie Muzej. I to bi bilo to. Najlepše hvala što hvala ste bili vama gost. Puno. Opština Vrnjačka Banja raspisala je tender za izradu idejnog rešenja za izgradnju gondole Vrnjačka Banja Goč. Prema projektnom zadatku, cilj izgradnje gondole je da se na najefikasniji način povežu dve poznate turističke lokacije, Vrnjačka Banja i Goč, što bi produžilo turističku sezonu i obogatilo ponudu. Lokacije na kojoj je predviđena izgradnja je od užeg centra Vrnjačke Banje, gde bi bila pozicionirana polazna stanica, pa do vrha planinskog centra Goč, gde je planirana izlazna stanica sa međustanicom Lipova na oko 2/3 dužine predviđene trase. Gondola će imati nosače skija, bordova, mountain bajkova i jednu kabinu sa dodatnim komercijalnim sadržajima. Kako je ranije najavljeno, gondola od Vrnjačke Banje do Goča nosit će ime Novak Đoković i gradit će se u partnerstvu sa porodicom Đoković. U nastavku programa idemo do Kraljeva i to nešto slikom koju ćete videti nešto kasnije, ali boga mi i samom pričom, jer je vaša i naša gošća Ana Mirosavljević, direktorka turističke organizacije Kraljevo. Ana, dobar dan, dobrodošlica za vas. Dobar dan, pozdrav za vas i vaše gledalce. Ukoliko postoji među našim gledalcima neko ko nikada nije bio u Kraljevu, mada sam sigurna da je takvih jako malo, ali ajde da uzmemo to kao mogućnost, šta mu preporučujete da vidi kada dođe u Kraljevo? Kraljevo je grad bogate tradicije, kulture i istorije, tako da se naša prva preporuka odnosi na Dolinu Vekova i Dolinu Kraljeva, u kojoj se nalaze dva naša najznačajnija srpska srednjovekovna manastira, to su Žiča i Studenica. Žiča se nalazi na 6 km od Kraljeva, zovemo je Crvena gospođa Žiča, zato što ima specifičnu crvenu boju fasade. Zovemo je još i Sedmovrata Žiča, jer je u njoj krunisan prvi srpski kralj, Stefan Prvovenčani, čija je Žiča zadužbina. Šta je ovo što sada gledamo? Sada gledamo kompleks manastira Žiče, koji je sada svojevrstan turistički centar sa prelepom suvenirnicom, bogatom, gde možete kupiti njihove proizvode i ogromnim parkingom. Nedaleko od Žiče, u dolini Vekova, nalazi se i manastir Studenica, majka svih manastira, zadužbina Stefana Nemanje. Specifična je po beloj boji, izgleda zaista monumentalno. Znamo da je Studenica bila prva srpska bolnica, a nedaleko od Studenice, 10 km, nalazi se i ispusnica Svetog Save. To je jedan naš mali ostrog. To je arhitektonski dragulj koji je uklesan na steni. Tu je Sveti Sava provodio neko vreme, boravio i napisao... Ovo je već Studenica, je li tako? Ovo je Studenica. Ovo što sada gledamo su insert iz videospota za Maglič Fest. To je manifestacija koju smo osmislili da promovišemo Dolinu Vekova i Dolinu Kraljeva, koja se održavala na Magliču, a zadnjih par godina se održava na platovu manastira Studenice. To je jedan srednjovekovni viteški scenski spektakl gde pokušavamo da ljudima dočaramo srednji vek bar na jedan dan. Jasno. Kada se održava ta manifestacija? Maglič Fest se ove godine održava
3. septembra, to je nedelja, tako da ovom prilikom pozivam sve koji nisu bili, a i one koji su bili, da dođu i posete Maglič Fest, da posete i manastir Studenicu. Ima dovoljno vremena do septembra za sve one koji žele da se možda prijave, da učestvuju. Pretpostavljam da postoji kao i na drugim nekim manifestacijama mogućnost, evo upravo ovako, da učestvujete u nekim igrama, da se oprobate u nekim veštinama, je li tako? Naravno, možete učestvovati kao vitez, vidite ove vitezove na konjima koji učestvuju u nekim viteškim igrama, zatim možete izlagati, tu su srednjovekovne radionice, tu je program za decu, tu su klovnovi, žongleri, tako da ima za svakoga ponešto. Lepo ste rekli, samo Kraljevo raspolaže mnogobrojnim znamenitostima od Trga srpskih ratnika pa nadalje i sigurna sam da ljudi koji žele da budu vaši gosti biće oduševljeni onim što će imati prilike da vide kod vas. Kad kažem biti vaši gosti, to se već vezuje za onu situaciju koju nekako pokušavamo kroz ovu emisiju da približimo gledaocima, a to je da oni vide gde sve mogu odsesti kada odu na određena mesta. Sad, ukoliko neko poželi da dođe u Kraljevo, šta mu vi predložete? Pretpostavljam da može birati između hotelskog smeštaja i možda nečega što se vezuje za seoski turizam. Naravno, u Kraljevu možete odsesti u hotelima sa 4 zvezdice koji se nalaze u centru grada. Ako ne želite da šetate, ali ako želite da osetite taj duh prirode, duh okoline Kraljeva i prošetate prelepom prirodom, možete odsesti u nekom od domaćinstava seoskog turizma, pošto je Kraljevo grad koji ima najveći broj ili jedan od najvećih broja seoskog turizma. Imamo 182 registrovana seoska domaćinstva, kuće, apartmana za odmor koji su najrazvijeniji na Rudnu i koji se nalazi u srcu biosfere Golija Studenica. To je jedna vazdušna banja koja je idealna za plućne bolesnike. A možete odsesti u Lopatnici koja se nalazi u dolini jedne od najčistijih reka u Srbiji. Kao što smo zaključili iz ovoga što ste rekli, najrazvijeniji seoski turizam je upravo u ta dva mesta, to su Rudno i Lopatnica. One se izdvajaju uopšte u opštini Kraljevo kao mesta koje treba posebno posetiti. Videli smo kakva je ponuda, videli smo kakva je gastronomija, za svakoga po nešto. Još samo da nam kažete okvirno, ne mora da bude precizno, koje su cene. Neko ko dođe u hotel, koliko treba da izdvoji, neko ko dođe u neko seosko domaćinstvo, recimo baš u Lopatnici. Što se tiče seoskog domaćinstva, baš Lopatnica. Tu možete naći prenoćište za jednu osobu, možda oko 10 evra, najniža cena. Onda imamo iznajmljivanje tih nekih vila ili tih nekih kućica koje su od 30 do 70 evra, kao i na Rudnu. Rudno je možda za nijansu skuplje, to je negde, oni nude i polupansion i pansion, razlika je zato što tu imate i prenoćište sa hranom, tako da je to malo skuplje, ali u principu Kraljevo je grad koji je dostupan svima, kao i naša planina Goč. Zovemo je fabrikom kiseonika i planinom dostupnom svima, zato što tu možete za malo novca letovati i zimovati. Primetila sam da na vašem sajtu postoje brojevi licenciranih vodiča. Zašto to naglašavam? Zato što neko ko zaista želi da upozna Kraljevo i okolinu, može lepo sa njima da se dogovori i da poseti sva ona mesta koje su upravo karakteristična za Kraljevo. Zašto je važno da bude licencirani vodič? To pretpostavljam da možete reći. Imamo i licencirane vodiče, imamo i vodiče koji su turističke, imamo i one koji su specijalni planinarski vodiči. Jer radimo puno na razvoju planinskog turizma, imamo znači Goč, imamo stolove i markaciji tih staza. Tako da smo pre godinu dana uradili jedan planinarski vodič sa licenciranim vodičem. A samo da mi ne pobegne ova slika, šta je ovo što sada gledamo? Ovo je Veseli spust, manifestacija po kojoj se prepoznaje Kraljevo. To je naša najstarija sportsko-rekreativno-turistička manifestacija koja okuplja desetine hiljada ljudi. Ove godine će trajati 7 dana kao i prošle godine. Zove se Nedelja veselog spusta. Očekuju vas brojni koncerti, program za decu, sportski sadržaj i sam spust. To je ovo što ste videli, koji će biti 16. jula na reci Ibar. Spust je od
srednjovekovne tvrđave Maglič do grada Kraljeva, a oni koji budu napravili pauzu u Mataruškoj banji, oni će i posjetiti najveću gastronomsku manifestaciju, a to je Srebrni kazan, takmičenju u spremanju pasulja po kom smo i mi poznati. Dobro, vidimo, ovdje su neki koncerti prikazani, dakle, bit će muzika za svakoga. To je sve u sklopu Veselog spusta i muzika je da za svakoga će biti. To su različite vrste muzike za ljubitelje svih žanrova. Jel se ne plaćaju ulaznice? Ne, ulaz je potpuno slobodan i bit će na najlepšem trgu u Srbiji, a to je naš Kraljevački trg. Jasno. Pripremajući se za ovu emisiju, ja sam malo po vašem sajtu, što se kaže, prošetala i vidjela šta je to što ste vi izdvojili. Pa recimo, bilo mi je jako zanimljivo kada sam vidjela koji su to sve poznati ljudi rodom iz Kraljeva. Pa onda vi ste tu, evo ja sam zapisala, naglasili, tu je bio jedan Tozovac, pa Lepa Lukić, pa Vesna Zmijanac, Snežana Đurišić, Marko Nikolić glumac, Dragi Žika Jelić rock muzičari. I još nisam uspjela sve ni da pogledam, zaista je ogromna lista. Šta se to dešava? Otkud toliko talentovanih ljudi da dolazi upravo iz Kraljeva? Pa onda Marko Nikolić, glumci, Lidija Vukićević. Znači, mi smo grad koji je talentovan i za muziku, i za sport, i za glumu. Pa prosto mislim da je to takvo podneblje. Nalazimo se na jednom specifičnom geografskom podneblju gde se rađuju ljudi koji su talentovani za mnogo stvari. Jasno. Vi ste idealno mesto i za školske ekskurzije. Veoma često kada škole organizuju ekskurzije za naše đake, nekako im je ključna tačka upravo Kraljevo sa okolinom, pa ta šetnja dolinom Jorgovana i upoznavanje sa našom istorijom govori u prilog tome koliko je zaista ovo atraktivni deo naše zemlje. Gde idu vaša deca iz Kraljeva? Šta oni biraju? To mi je zanimljivo. Naša deca najčešće idu na Goč. To je naša preporuka da naša deca idu na Goč. To je naša najbliža planina koja je idealna za rekreativnu nastavu. Rekla sam, najšumovitija planina koja ima preko 140 izvora pijeće vode, fabrika kiselnika. Gde će biti toj maloj deci lepše nego na Goču? Mogu i da prošetaju, mogu i da voze i biciklice, mogu i da šetaju tim, to su markirane staze. Zato mislim da je Goč idealan za i rekreativnu nastavu i za decu iz cijele Srbije, a ne samo za Kraljevo. Da, dolazi nam lepo vreme i činjenica da mnogi lepo vreme povezuju sa tim gde mogu da se okupam. Videli smo neke lepe bazene koji su bili prikazani kada smo govorile o smeštaju u Kraljevu i okolini, ali moramo podsjetiti i da Kraljevo leži na dve reke, a to su Ibar i Zapadna Morava. Ribnica, Studenica, Lopatnica. Ja sam samo ove velike znala. Da. Znači, leži na, ima pet reka, mi kažemo, uglavnom je poznato, to su te tri velike reke, ali pored reka ima i 8 otvorenih bazena, tako da se vi svakog dana u nedelji možete okupati na različitom mestu, što je jako interesantno za neki letnji odmor u Kraljevu. I još jednom da podsjetimo, za aktivni turizam, tu su biciklizam, rafting, kajak i kanu, jel tako? Paragliding na planini Stolovi. To su idealne struje za paragliding, zatim tu imamo vožnju kvadova, vožnju džipova, bagija. Ako dođete u maju, naletit ćete na polja narcisa koje u to vreme doživljavaju ekspanziju, kao i na krdo divljih konja. Najljepše hvala što ste bili naš gost, hvala i na poklonu i želim vam puno uspeha u daljem radu, pa se vidimo kad se približe sve ove manifestacije. Hvala i vama i još jednom pozdrav za vaše gledalce. A kao što znate, konak knjeginje Ljubice na Kosančićevom vencu u blizini Saborne crkve i Patrijaršije jedno je od malobrojnih sačuvanih zdanja iz vremena kneza Miloša Obrenovića i kao takav deo je najstarijeg gradskog jezgra. U konaku knjeginje Ljubice Obrenović, supruge kneza Miloša, u jednočasovnoj predstavi uz posluženu kafu i domaći ratluk sasnaćete sve o njenom životu i uzdizanju srpske dinastije Obrenović. Monodrama je zamišljena tako što kustoskinje dočekuje goste, posetioce u kostimima iz perioda knjeginje Ljubice i zajedno sa posetiocima uz kafu i domaći ratluk besedi o svojoj sudbini.
Uz topli smeđi napitak želi da nas podsjeti na najstariji način ispijanja kafe uz veselo društvo i razgovor. Njenu svrhu, vekovima unazad, ostala je do danas ista i to ćete i sami saznati prilikom posete. Potpuni užitak doprinosi i najfiniji ukus ratluka spravljen po originalnoj recepturi iz 1936. godine koji i danas neguje jedna zanatska radnja gde se mogu kupiti ručno izrađene bombone, lizalice i ratluk, a to je radnja Bosilčić. Na zadovoljstvo svih naših gledalaca koji su pažljivo pratili takmičenje za izbor pesme za Euroviziju, pa su tu negde svi primetili onog sada već čuvenog princa od Vranja, definitivno sledi dobar deo onoga što možemo nazvati značajnim delom emisije Zemlja čuda. Naš i vaš gost je Stefan Zdravković, princ od Vranja. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te naša, hvala na gostoprimstvo. Evo, mi smo se dogovorili da ljudima otkrijemo odmah zbog čega ne persiramo jedno drugom. Rekli smo da nam je tako ugodnije i lakše, pa da krenemo odmah sa ovim što sada vidimo, a to je taj već tvoj čuveni nastup koji je uspeo negde da te lansira. Rekao si mi da osjećaš veliku promenu od strane medija od kako si se pojavio? Pa velike promjene, definitivno mnogo mi više pažnje priklanjuju mediji. Očigledno da je nastup probudio u ljudima nešto što im se dopalo. I mi smo prosto s druge strane doživjeli to kao veliki vetar u leđa. Paralelno sa tim otvorila su nam se mnoga vrata u regionu i kod nas, tako da krenuli smo već da radimo dalje. Sljedeća pesma je gotova, pripremamo se za Beogradsko proleće koje će biti 22. aprila i vidjet ćemo u kom će smjeru ići. A kakve se utiske poneo sa ovog takmičenja? Kako je to sve izgledalo? Jesi mogao da očekuješ da ćeš biti po mišljenju publike broj 1 i da će to toliko baš ne ići na plodno tle? Mogli smo da nagađamo takve stvari jer smo se na YouTube u tom momentu izdvojili po broju pregleda. Tako da negde su nas ljudi favorizirali i stavljali su nas među favorite, ali prosto nismo mogli da znamo takve stvari sa sigurnošću. Meni je fokus bio na nastupu jer mnogo faktora je uticalo na to kako će sve to da izgleda. Prvi put sam u životu imao nastup ne samo sa plesačicama i sa koreografijom, nego u čitavom tom paketu gde imate vizuale koje prate tu priču teksta. Pesma je inspirisana legendom jednom iz Vranja o Belom mostu. Nekako je čitav paket bio smišljen od početka do kraja i sve je imalo svoje razloge zašto i kako, tako da samim tim bio je veliki pritisak i odgovornost i predstaviti to na najbolji mogući način i da prosto svi ljudi koji su nam dali podršku budu zaista zadovoljni svim tim. Dobro, ti si to zaista fantastično uradio i iskoristio si svoj moment. Evo sad i sama ta činjenica da ideš na Beogradsko proleće i tu već možeš očekivati nekakve rezultate, sigurna sam. Ali ja ne bih propustila priliku da te pitam šta misliš o pobjedničkoj pesmi. Koliko ti se ona dopada? Jel misliš da je zaslužila to mesto na kom se nalazi? Što se tiče da li toga da li zaslužila, realno nije na meni da pričam o tome. Meni ta pesma kvalitetna u nekom žanru u kom Luka to radi. Ja pratim Lukin rad već 10 godina i ta pesma je prosto logičan sled okolnosti onoga što taj dečko zaista i radi. Takođe znam da dosta pažnje prisvaja vizualnom identitetu svega što radi, da dosta radi na nastupu. Definitivno mislim da nije nešto što je većini, odnosno prosječnom slušalcu, prijemčivo kod nas. Ali mislim da je to za kontekst same Eurovizije dobra stvar i mislim da će imati vrlo verovatno uspeh, ajde da kažem top 5 prognoziram. Vidjet ćemo sad, to od mnogo faktora zavisi i utiče. Ja se nadam da politika kao tako neće imati neki udeo u svemu tome. Ali prosto, eto, želim mu sreću i nije nešto što bih ja slušao kod kuće, mogu da kažem, ali ovo iz druge strane ne mogu da osporim kvalitet pesme. Odlično. E, sada se bavimo onim drugim delom našeg razgovora. Ovde smo već, čini mi se, uspeli lepo da te predstavimo svima onima koji te poznaju površno ili nedovoljno. Verujem da su te na ovaj način bolje upoznali, a sada će to biti i potpuno neočekivano, jer ćemo imati prilike da te vidimo kako ti to izgledaš na putovanjima i koja si to mesta odabrao za putovanje. Rekao si mi da ćeš nam pokazati svoje
fotografije sa Malte i to je upravo ovo što sada gledamo, je li tako? Da. Otišao sam sa curom ove godine na Maltu. Odlučili smo da napravimo posetu da bismo pre svega videli da li je vredno otići na Maltu tokom leta, tokom letnje sezone. Kažu da je ona dobar izbor u svaku dobu godine. Pa, verujem da jeste. Dakle, neminovno ljudi mogu da se kupaju, ali lično ne bih otišao tamo da provedem leto. Dakle, mislim da bih pre otišao da se kupam negde gde je pesak, iako ga ima i na Malti, duše ima na jednu ili do dve plaže. Mnogo više volim peskovite plaže, ali definitivno Malta ima prelepu prirodu i spoje različite kulture. Nekako je savršen miks Afrike i, da kažem, Italije. Jasno, jer je negde u međuprostoru, između Italije i Afrike. Šta je ovo što sada gledamo? Ovo je konkretno Popeye's Village, dakle to je selo koje je iskorišćeno za potrebe snimanja filma o Popeye-u. I onda je to ostalo do današnjeg dana u tom obliku kako izgledalo i tada. To je na samom severu blizu mesta gde smo mi bili, koji se zove Melijeća ili Melijeha. Ne znam kako je ko više zove. Tako da, pre toga prva slika je bila uz Slijemu, dakle to je obala gde se ljudi kupuju. Slijema je jedan od najpoznatijih gradova. I onda, ono što je meni zanimljivo jeste da kada se šeta tom njihovom obalom, imate dosta tih nekih bazena, da tako kažem, koji su suštinski prirodno nastali. I onda ljudi tu ulaze da se kupaju. Ja doduše nisam imao hrabrosti da to uradim tokom januara, iako je zapravo bilo toplo. Da podsetimo ljude, glavni grad Malte je Valeta. Valeta, tako je. Ovo je tačno kada se iz Valete, ovo je pogled kada se izlazi iz Valete. Dakle, kada ulazite u Valetu imate jedan most, to je ovaj most, i ispred Valete postoji kakav trg i tu je nekako igralište i transport za dalje. Koliko se osjeća prisustvo, znaš i sam, kad ljudi putuju na Maltu, prva asocijacija je aha, malteški vitezovi i tako dalje, čitava ta neka zanimljiva priča. Osjeća li se njihovo prisustvo tamo u istorijskom smislu? Da li si nailazio na neke tragove? Pa ima dosta zamkova, definitivno. Naročito kada dođete u Valetu, imate par tih nekih vidikovaca koji su definitivno datiraju prosto iz tog doba. Suveniri su na sve strane, dakle praktično je sve u obeležu malteških vitezova. I ima zanimljivih stvari, eto, prosto kada kucate na vrata pa imate ono što, ne mogu tačno sjetiti. Aha, kao svekir. Tako da. Ovo i to je recimo isto nekakav simbol. Mnogo toga. Da. Dobro, ovo što sad već gledamo to je Kazahstan, je li tako? Tako je. Išao sam na festival prošle godine u Kazahstan, to mi je bilo baš jedinstveno putovanje. Otišli smo u grad koji se zove Turkistan, to je najstariji grad na putu svile i kazahstanska vlada je odlučila da dosta sredstva uloži u taj grad i da prosto promoviše kulturu kroz taj sam grad i da generalno napravi jedan festival kazaške muzike gde će da dolaze ljudi iz čitavog sveta da pevaju pesme na kazaškom jeziku. Dobro. Ovo je trenutno u kazaškoj nošnji, tradicionalna koju sam dobio od organizatora jer sam pevao baš jednu njihovu tradicionalnu pesmu. Tako da bilo je zaista fantastično vidjeti koliko smo različiti na neki način fizički, a s druge strane koliko nam je mentalitet bliži no što bi iko mogao da pretpostavim. Jasno. Kažu da je Kazahstan grad moderne i neočekivano lepe arhitekture. Da. Mnogo se sada ulaže u to. Oni su relativno skoro došli do nafte i to im je u mnogome omogućilo da rade na izgradnji i glavnog grada i nekih drugih stvari. Astana, pričamo o Astani, da, jasno. S tim što se sada Astana, mislim, zove Nur Sultan. Dakle, oni su to preimenovali, pa mislim, prošle godine. I još uvek, mislim, sad isto kada bi preimenovali u Beogradu nešto drugo, čitava Srbija bi to zvala Beograd još uvek, iako je to novi naziv. Tako da ulažu mnogo u edukaciju trenutno ljudi, da gledaju da zadržete pametne ljude, da nekako ulažu svoje znanje i energiju u izgradnju Kazahstana. Da li je tačno da je njihovo nacionalno piće fermentisano konjsko mleko? Jesi li to imao prilike da probaš? Konkretno taj napitak sam izbjegao.
Dobro. Ponuđeno mi je, ali ono što mi je bilo zanimljivo jeste da sam dobio kuglicu koju mi je čovjek iz Kirgistana dao da probam. A rekao mi je, kaže, uzmi da probaš ovaj Raffaello. Znao sam da nije Raffaello, ali da probam. Tako da je to bilo stvrdnuto kozije mleko koje su oni koristili u trenucima kada bi jahali i išli do druge destinacije, onda to stave u usta da se otapa dok idu. Ili recimo to stavi usta da se otapa dok jedu neku drugu stvar, tako da zanimljivo je. Ovo je već Barcelona, rekla bih. Da, to je jedan Eurotrip koji sam sa najboljim prijateljem uradio pre već 3-4 godine i između ostalog bili smo u Barceloni kod prijatelja koji je ovde tamo sa gitarom, ona se dočekao i ovo je već iz Liona. Nekako smo spojili da obiđemo gradove gde su nam bili prijatelji koji su bili na raznim nekim razmenama ili prosto žive tamo. Barcelona je prelep grad, spoj, ja ga doživljam kao nekakav New York u Evropi jer imate i prostora gde možete da se kupate, imate spoj toliko različitih kultura, dakle globalizacija u svakom smislu, sve se dešava na jednom mestu. Klima je prosto adekvatna. Ljudi, kakvi su? Druželjubivi? Pa druželjubivi mislim da su prilično temperamentni. Mogu da kažem da koji južnjaci, koji ja iz Vranje kad bi pričaja sa ljudi iz Barcelona. Dobro. To bi bilo to. Sagrada Familija i sva ostala mesta pretpostavljam da si imao prilike da obiđeš jer nekako ne ide da si bio negde, a da nisi posetio to veličanstveno delo. Šta je ovo? Ovo je kapija koja je na izlazu iz, ne mogu da se setim tačno kako se taj park zove, ali ono što mi je recimo kao umetniku bilo jako zanimljivo da vidim u Barceloni pored Sagrada Familije i ostalih znamenitosti, jeste park koji se zove Citadela i generalno imaju super stvar oko parkova da svako može da dođe, da sedne, da se pravi piknik u bilo koje doba dana, da sviraju, da se izvodi akro joga, da se izvodi jedna, druga, treća aktivnost. Nikome nije neprijatno, svi su vrlo opušteni, ljudi meditiraju, rade, svako ima neku svoju stvar koju radi. Kod nas mislim da to nije zastupljeno toliko i mislim da nam nedostaje taj neki kontakt sa prirodom i da imamo parkova koje koristimo sad, nažalost, samo za 1. maj, recimo. Jasno. Dobro, ostaje za kraj da te pitam samo da li postoji, verujem da postoji. Svi mi imamo neka mesta koje bismo želeli da posetimo, a da sada nismo. Gde bi voleo da otputuješ? Japan, Indija i Afrika. Samo egzotik. Pa privlače me stvari koje nisu toliko komercijalne, da kažem. Većina ljudi možda želi da ode, ne znam, u Rim. Mene privlači Japan što zbog karatea. Volim da kažemo prosto. Zašto karate? Zato što, eto, to sam propustila možda u samoj najavi. Ti si neko ko je profesor norveškog jezika, ali i neko ko se dugo godina bavi karateom, je li tako? Da, imam crni pojas, bio sam prvak države, trenirao sam 13. kusur godine, što bi rekli. Tako da me zbog karatea Japan i taj daleki istok generalno privlače. Indija me interesuje zbog tog prosto njihovog duhovničkog načina života i svakakih nekih stvari koje imaju veze sa njihovom kulturom. Afrika mi je prosto bajka neka u glavi koju ne mogu da dočekam da vidim. Ostaje da se ponovo ti i ja vidimo kada budeš imao te fotografije sa tih putovanja i onda ćemo ih gledati. Najlepše hvala što si nam dozvolio da vidimo tvoje privatne fotografije i da nam ovako lepo prikažeš te destinacije i ta mesta. Želim ti puno uspeha na Beogradskom proleću, pa se vidimo, kažem, kad nabaviš ove nove fotografije. Hvala tebi, najlepše na gostoprimstvu, bilo mi je divno. Često nazivana Pariz istoka, Budimpešta je glavni grad Mađarske i mesto koje beleži najveći broj znamenitosti koje su pod zaštitom UNESCO-a. Putovanje u Budimpeštu sa sobom nosi lepe uspomene, zanimljive priče i sećanja na sve njene lepote i gastronomske specijalitete. Često se naziva i gradom mostova, a svaki od njih iza sebe ima zanimljivu istoriju. Ukupno 8 mostova je bilo potrebno da se ujedine Budim i Pešta i tako doprinesu turističkom, privrednom i kulturnom razvoju prestonice Mađarske. Najstariji među njima je čuveni Lančani most koji datira od sredine 19. veka. Svaki od mostova
mostova ima potpuno drugačiji karakter i stil i postavljeno je kao značajan deo saobraćajne infrastrukture, iako predstavljaju veliku turističku atrakciju. Doživljaj ovih mostova najbolje ćete moći osetiti kada se ispod njih prolazi brodom. Zato je krstarenje Dunavom posebno noću idealan način za upoznavanje svih mostova, ali i same Budimpešte. Olivera Ljajić-Imbronović naša je sledeća gošća. Ona nam dolazi sa Palića i predstavit će nam Hotel Prezident. U pitanju je direktorka ovog hotela. Dobar dan, Olivera, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Recite mi, kako je vreme na Paliću? Vrlo interesantno, sad ovih dana uglavnom sunčano. Znači nema onog prošlonjedeljenog snega što je bio? Ne. A nema? Kod nas je nešto zaobišao. Malo je padao jedan dan, čisto šareno, onako da nam pokaže da ume da se prospe, ali bukvalno je kroz par minuta bilo sunce, pa onda se zbunila priroda. Dobro, dolazi nam proleće u pravom smislu te reči, a sa svakim dolaskom proleća, evo, mi želimo da vidimo upravo ovakve slike koje trenutno gledamo, a to je jezero Palić i vaš prelepi Hotel Prezident koji se nalazi, čini mi se, najboljem mestu na Paliću. Da, pa, znate, čim pričamo o Hotelu Prezident Palić, moramo da kažemo da je najbolje mesto. Dobro, to nije samo da bismo rekli, eto, jeste najbolje, nego zaista oni koji imaju prilike da odu, znaju da centralno mesto na Paliću zauzima ovaj hotel. Hajde da nam kažete, kada već pričamo o samom prezidentu, šta po vama ovaj hotel izdvaja u odnosu na druge hotele? Pa rekla bih po onome što sam mnoge goste intervjuisala za 10 godina koliko radim. Evo, ove godine slavim 1. maja 10 godina svog rada. Mislim da je jedna decenija dovoljno duga da prepoznate šta je ono ko je glavni konzument, odnosno potrošač naše usluge ili korisnik naše usluge. To su ljudi koji pre svega vole dobru atmosferu u našem hotelu, mir, tišinu. I ono što je interesantno, dobila na poklon i Hotel Prezident, naravno, slogan: dođeš i uživaš, odeš a ostaneš. Znači, vrlo često naši gosti, pa skoro 80% gostiju, su oni gosti koji se rado vraćaju. Neki mogu, naravno, sebi da priušte povratak svakih mesec dana. Neko dolazi 4 puta godišnje, a neko bar jednom godišnje. I što je interesantno, svakako je taj wellness i spa centar koji upotpunjuje našu ponudu i čini nas još uvek jedinstvenim po ponudi na Paliću, jer imamo i sadržaje tokom zime i one letnje. Jasno, to ste dobro razgraničili, zato što iz ovog filma to ne možemo zaključiti, ali nekako videli smo i taj bazen, prikazali su unutrašnji, mada ja znam da imate i spoljni bazen, koji funkcioniše normalno u letnjim mesecima, je li tako? Pa ovaj snimak koji vi sada prikazujete je rađen tokom zime, upravo za jedan od sajmova, a radili smo i snimke, odnosno filmić koji prikazuje i taj letnji bazen, ali prosto nije u istom filmu u nekoj perspektivi. Jasno, ali da naglasimo ljudima, možda je nekome to značajno, pa prosto da zna da ima i tu mogućnost. Rekli ste mi da za 1. maj i za predstojeće uskršnje praznike imate specijalnu ponudu za gledaoce Studija B i za one koji žele da posete Palić i Prezident, je li tako? Da, pa želim da podsjetim pre svega ljude da kada je u pitanju uskršnji praznik, on je fenomenalan zato što dobijete slobodan petak i slobodan ponedeljak. Praktično možete da spojite 4 noćenja 5 dana. I mi na poklon svim našim gostima na Paliću, znači ne samo gosti koji dođu u Hotel Prezident, poklonjamo 2 sata programa druženja, kako da zapravo napravimo neki suvenir, ponesemo poklon sa Palića, to je svakako to uskršnje jaje koje se farba, i usput pomognemo ljudima kojima je to sad potrebno. Uglavnom, u većini slučajeva ove godine je 5. uskrs na Paliću, Velika subota, 15. april, od 11 do 13 časova. Mi volimo da kažemo da je to zapravo druženje za sve ljude od 1 do 101 godine, jer dođu deca, ali učestvuju i odrasli, barem jedno jaje da oboje. A da bi ga poneli kući, to su jaja od stiropora, farbaju se akrilnim bojama. Potrebno je da pomognu našu kolevku u Subotici, odnosno decu koja su bez roditeljskog staranja
a opet u toj ustanovi. To nam je na neki način turistički, kulturni i humanitarni događaj. Razumem. Ovo što sada gledamo jeste ogromna teretana kojom se ponosi Prezident Hotel. Kad smo već kod toga, da kažemo ljudima koji dolaze na Palić, a ne odsedaju u vašem hotelu, mogu li koristiti ovakvu teretanu i ovaj vaš spa i wellness? Mogu. Mi, zaista, teretana je gotovo uvek dostupna, ali što se tiče wellness i spa centra, tu zaista vodimo računa o tome, ako je velika popunjenost hotela, naši gosti imaju prednost, pa damo neke termine drugim gostima, uglavnom prepodnevne, dnevne termine mogu da koriste i drugi gosti, imamo dnevnu cenu, tako da svakako treba da se interesuju na web sajtu ili na broj telefona da pozovu, da vide, uglavnom može se uvek dobiti neki termin, nije večernji, ali jeste dnevna neka karta. Jasno, može da bude značajno, pogotovo ukoliko ste odseli u nekom objektu koji ne može tako nešto da vam ponudi, onda je logičan izbor nekako Hotel Prezident. U blizini vašeg hotela nalazi se bioskop. Tako je. Je li to jedini bioskop na Paliću? Da, to je jedini bioskop, ali je lepo što je on klupski bioskop i zaista prikazuje aktuelne filmove i uvek organizuje nešto zanimljivo. Budu tu i neke degustacije vina, zaista onako jedno mesto gde sa posebnim uživanjem gledate film. Nedaleko, znači u Subotici, 6 km od nas, nalaze se Eurocinema bioskop koji je veći po kapacitetu. Imamo Livka bioskop. Ovaj bukvalno da iskoračite iz hotela. Jeste i vi ste na dva koraka. Ali evo, kažem, ako je popunjen nekada kapacitet tog bioskopa, ako je aktualan neki film, evo čisto sam rekla i koji su sve bioskopi u gradu Subotica. Koliko je ljudima značajno to što je vaš hotel pet friendly? Vrlo. Jeste? Da. I to je baš onako zanimljivo. Rađeno istraživanje i sarađujemo sa jednom devojkom koja počinje sada sa booking rezervacijama praktično. Pet friendly negde je prvobitno išlo na to da pomogne da standardizujemo svoju ponudu i da zaista kad imamo taj pet friendly znak možemo da ponudimo barem ljudima koji dovedu svog kućnog ljubimca, da li posude za hranu, vodu, neku, da kažem, poseban deo gde pas ili mačka mogu da spavaju, ako ne ponesu svoje, mada insistiramo uglavnom da budu i lični ti neki, da kažem, delovi nameštaja za spavanje. Prosto kućni ljubimac sigurno da doživi stres kada promeni sredinu. I dosta vodimo računa o tome gde se kreću ljudi koji vole kućne ljubimce i gde su oni ljudi koji opet žele da imaju neki svoj mir i pored kućnih ljubimaca. I to lepo funkcioniše, tako da vrlo smo ponosni. Pronašli ste način da zadovoljite sve potrebe i sve ukuse. Da, imamo kućni red, znači za kućne ljubimce i svaki vlasnik psa ili mačke kućnog ljubimca potpisuje jednu izjavu sa kojim mi pa garantuje, jer znate, kod mnogih životinja ne znamo kako su socijalizovane. Jasno. Kako, znači, društvo nekih ili prisustvo nekih drugih ljudi utiče na njih. Sve razumeli. Osim što se ljudima dopada sama pozicija vašeg hotela, Palić kao takav koji može mnogo toga da ponudi, o tome ćemo nešto kasnije, ali činjenica je da kada se pomenje Prezident, mnogi kažu, aha, to je onaj hotel u kome se dobro jede. Da. To je prva asocijacija. Osim toga, relativno skoro imali ste organizaciju, čini mi se, Njujorka u Prezidentu, ili tako? To je bilo nešto vezano za gastronomiju. Tako je. To je zaista bio onako događaj koji nam se desio istorijski, s obzirom da je u gostima u Subotici bio Gašpar Stantić, poznati Subotičanin, rođen 5. januara 1942. A taj datum je značajan jer se tada rodio i naš Frank Sinatra, kako ga zovemo, subotički, vojvođanski, Zvonko Bogdan. Oni su zajedno prošle godine proslavili 80. rođendan i Gašpar je hteo da neki pečat svoje kuhinje ostavi u Subotici.
kuvao je u jednom restoranu prošle godine, ali ove godine je hteo evo da napusti grad ostavivši ipak neki svoj pečat i kad sam se vratila sa sajma turizma, nekako je video tu razdraganost i neku lepu energiju, rekao je hoću da kuvam u hotelu Prezident. 10 dana smo imali da pripremimo i osmislimo ceo događaj, a neka prva asocijacija, ja sam pitala da li se slaže da to bude gala večer New York u hotelu Prezident, s obzirom da je on prvi svoj restoran otvorio u 92. godine dobivši nagradu od Donalda Trumpa, jer je napravio neku večeru koja je oduševila te njihove goste i rekao je, znaš, zreo si za svoje restorane i otišao je u Texas i otvorio svoj prvi restoran Gašpar 1, gde meni prva asocijacija bila aha, Donald Trump, New York. Ja sam 2 puta bila u toku života u New Yorku, odnela sam Next Sok 2004. sa ponosom prezentovala, to je na neki način turistički suvenir Subotice, Palića, Srbije. I to je još jedan ponos što je to bio Not From Concentrate Sok koji zapravo nije imao ništa dodato sem voća. I to je 5 nekih naših domaćih sorti voća prikazano. A drugi proizvod koji sam odnela na sajam Fancy Food Show, znači isto fancy, ovo je Fine Dine večera, trebalo da bude, s obzirom da slike koje je meni prikazao Gašpar, znajući njegov opus, ja sam rekla ovo je Fine Food, odnosno Fine Dine, i nekako asocijacija, svakako je bilo drugi proizvod koji sam nosila sa Palića je bilo Wow vino. I onda sam rekla, ovo je New York, i dolazi u hotel Prezident. Eto kako razmišlja čovjek koji se bavi marketingom, je li tako? Da. Hajde, za kraj, ostalo nam je još samo toliko vremena da kažemo i da podsjetimo ljude. Palić je blizu Subotice, nekih oko 7 km je razmak, je li tako, između Subotice i Palića. Ukoliko želite da posjetite jedan od najlepših gradova u našoj zemlji, eto prilike i da vidite Suboticu, a da podsjetimo na manifestacije koje su mnogobrojne. Hajde bar ove koje su nam najbliže, da vidimo šta se to dešava na Paliću. Evo, znači, spomenula sam ovaj Uskrs na Paliću koji traje do duše samo 2 sata. Onda je prvomajski uranak koji sledi odmah posle toga. Već 28. aprila možete da dođete na Palić i provedete, znači, opet 5 dana. S obzirom da se nekako preklapa tu nedelja, ponedeljak i nastavlja se, to su zaista intenzivni program i to nije baš tipičan Palić, jer je to nekako dinamičan Palić, glasan. Svi ljudi koji dolaze zapravo na prvomajski uranak je nešto što zaista nije svakidašnje, ali oni koji dolaze imaju mnogo sadržaja, to liči onako malo na vašar, ali ima svega i zaista je bogat program od gastronomije do šetnje, luna parka, muzike. Svašta nešto. E, to je nešto što zaista je drugačije. Ono što znam da će se desiti već uskoro u maju, opet je i vinski jedan festival, potpuno nov, 27. maja. I svakako tu je mnogo sportskih dešavanja. Sad trenutno u glavi, ne znam iz glave da vam kažem koje su sve manifestacije, ali jedrenje, znači stvarno je Palić divan, znači za vožnje čamcima, takmičenje, znači jedrenje, prosto ima mnogo. Inače, još da kažemo to, da je na Paliću godinu dana samo kasnije otvoren teniski teren posle Wimbledona. Također, 178 godina je kako organizovano otvaramo turističku sezonu u junu na Paliću. I Palić ima zaista vrhunske evropske standarde za upravo neke sportove na vodi koje, eto, između ostalog je znači jedrenje i vožnja kajaka, jer je mirna voda i odgovara tim nekim standardima. I panorama je jedrilica do jedrilice, je li tako? Tako je, tako je. Hvala vam što ste bili gost. Drago mi je, evo da probudimo radoznalost ljudi da dođu u Suboticu i na Palić. Vidimo se nekom drugom prilikom, možda baš kada se budu dešavale ove manifestacije. Dobrodošli. Bilo je to sve u današnjem izdanju emisije Zemlja čuda. Dobitnici ulaznice za selfie muzej su Jana Stefanović, Željko Štrbac, Slađana Milić, Lena Đorić i Stefan Jakić.
Vidimo se sljedećeg ponedjeljka u 17.